Zašto lokalne vlasti ne polože račune narodu, nego dolazi Vučić da vodi kampanju za svakog predsednika opštine i gradonačelnika? Pa je li Vučić jedini u ovoj Srbiji? On jedini vodi kampanju, ovi naši stoje kao mumije. Ne sme gradonačelnik Čačka da izađe na televiziju i da pozove nas iz opozicije u duel. Meni je drago što je Narodni blok prava srpska opozicija. I mi smo jedina opozicija. I Sergej Trifunović, kapa dole, prava opozicija. A ovi svi drugi su malo šućmurasti. Malo su opozicija, da ne diraju Vučića, dobijaju medije i gledaju i žele ne da smene Vučića, nego da se ušalcaju kod Vučića. E, mi smo dobri koji smo pobegli iz te koalicije, jer smo videli da to ne valja. I nije Srbija na pravom putu. Broj 13 u Srbiji, broj 3 u Čačku.